Da, bio je to stari dobri Pink Panther, omiljeni deo jutarnjeg programa naših najmlađih gledaoca, a boga mi nas je nešto starijih. Ovog jutra sa mnom u studiju gospodin Janko Havran, direktor osnovne škole Hero Janko Čmelik ovde u Staroj Pazovi, ali čovek koji je godinama u stonom tenisu. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i vama želim. Prvo da vam se zahvalim što ste odvojili vreme za nas, jer znamo da mali maturanti završavaju školu, da im je danas poslednji dan u ovoj školskoj godini u osnovnom školovanju. S te strane imate puno obaveza, a opet imate puno obaveza i za vikend kada nas očekuje turnir u stonom tenisu. Jeste, obično se te obaveze, ima ih jako mnogo i u školi u prvom redu, onda i u stonom teniskom klubu u Starim Banovcima, međutim te obaveze se ne preklapaju, tako da ima se vremena i za sve te druge aktivnosti. Možete da postignete sve, jel tako? Kažem, pred nama je stonoteniski vikend u Starim Banovcima, subota i nedelja, pa eto da čujemo nešto više šta nas očekuje. Jeste. Stonoteniski vikend u Staropazovačkoj opštini, čak možemo reći i u Sremu, pošto je ovo jedini turnir koji se, ne računajući u stvari u poslednjih recimo 3-4 godine održava u Staroj Pazovi. Ranije je to bio običaj da tri mesta organizuju turnir, Vrdnik, Šid i Stara Pazova, međutim to je nekako zamrlo, tako da stonoteniski turnir u Starim Banovcima još uvek živi i možemo se pohvaliti da imamo već dugogodišnju tradiciju, do godine će biti 10 godina od organizacije tog prvog turnira u Starim Banovcima. U subotu 30. maja nas očekuje turnir, stonoteniski turnir koji je rezervisan za mlađe kategorije. Takmičit će se stonoteniseri u 8 kategorija ili u 4 kategorije u muškoj i u ženskoj kategoriji. Imamo super mlađe kadete, to su nam učenici od 1. do 4. razreda, onda mlađi kadeti 5. i 6. razred, kadeti 7. i 8. razred. I juniori, to su stonoteniseri od 14 do 18 godina. Očekujemo, kao i tokom proteklih godina, otprilike jedno 50-oro dece po prijavama stonoteniskih klubova. Možemo se pohvaliti da smo tokom proteklih godina imali i stonotenisere iz inostranstva, u prvom redu iz Makedonije i iz Bosne, tako da je taj turnir bio i međunarodni ove godine. Neće biti, očekivali smo naše drugare iz Makedonije, međutim zbog svih okolnosti i prošle godine zbog poplava i ove godine zbog političke situacije nisu u mogućnosti da dođu. Bože zdravlja, do godine. Verovatno, da. Znači, očekujemo stonoteniseri iz Bačke Palanke, iz Temerina, iz čak 4 beogradska stonoteniska kluba i Stare Pazove, naravno. Kao domaćini. Jeste, da. I normalno i Stari Banovci, apsolutno. Tako je. Nedelja je rezervisana za Kup Srema, gde se takmiče svi seniori, je li tako? Jeste. Znači, ovaj turnir u subotu koji se održava 30. maja ima naziv Podunavlje 2015. To je 9. po redu stonoteniski turnir. Prvi je bio 2007. godine. A Kup Srema je 4. po redu stonoteniski turnir, počinje u nedelju u 10 sati i tu učestvuju svi stonoteniseri, to je seniori sa teritoriji Srema, to je iz sremskih klubova. Očekujemo i igrače iz Šida, Sremske Mitrovice, Nove Pazove, Stare Pazove, Inđije, Rume i svakog mesta gde se u Sremu igra stoni tenis. Svi su naravno dobrodošli, a turnir je izgradio već neko svoje ime, tako da da ne sumnjam da će biti jako lepo i ovog puta. Sam turnir se nalazi u kalendaru Stonoteniskog saveza Srbije, Stonoteniskog saveza Vojvodine. Zbog preklapanja sa drugim stonoteniskim turnirima, neki naši drugari neće ove godine doći, ali su bili tokom proteklih godina i doći će do godine normalno. Ono što je vrlo bitno kada je stoni tenis u pitanju jeste da je to zaista težak sport. Nije ni malo lako kako izgleda, kao mi sad za stolom igramo tenis, onim malim lopticama. Vi trenirate nešto? Treniram. Pa u teretani vežbam, ali sam trenirala bolirolčke veštine, tako da znam da... Zar je to lagan sport? Nikako. Znači svaki sport je ovaj težak i potrebno je posvetiti pažnju, trenirati svakodnevno, dugi niz godina, onda sve to izgleda jako lako, ali u pravu ste, kada dođe malo dete, kada dođe
budući stonoteniser, kada dođe čak i odrasla osoba koja u prvi put uzme reket u ruku, velikih problema ima. U prvom redu je to koordinacija, a onda je sve drugo. Međutim, to se sve polako izgrađuje, pegla, uvežbava. Znate šta kaže teorija stonog tenisa? Kaže da bi igrač ovladao jednim pokretom, da bi mu prešao u automatsku radnju, treba da udari od 22 do 23.000 puta zaredom na isti način. Evo, znači, to je samo vežba, trening, puno znoja, odricanja, ali normalno to nosi i ljubav sa sobom. Svi mi uglavnom zbog sebe treniramo iz ljubavi prema tom sportu, prema rekreaciji. Ali nije lako doći do savršenstva. Nije, apsolutno. Ali se može. Ja bih samo želeo da se zahvalim u prvom redu lokalnoj samoupravi Staropazovačke opštine, odeljenju za sport i načelniku Veliboru Katiću, ali i celoj lokalnoj samoupravi koja godinama pomaže stonoteniski turnir, tako da je to slučaj i ove takmičarske godine. Ima razumevanje i stvorili smo zaista brend. Hvala. Da pozovemo naše gledaoce. Kako da ne? Znači, subota od 9.30, jako puno dece u Starim Banovcima u sportskoj hali osnovne škole. I nedelja od 10 sati, također vrata su otvorena, možete pogledati kako se igra stoni tenis u Sremu. Hvala vam što ste bili moj gost i mnogo uspješno.